U okolini Beograđanki ispred Cvetnog trga najavljuje je jedan koncert mladih. Detalje o svemu tome Tijena će sa svojim sagovornicom, tako će, da ćemo čuti kada će i koncert biti održan. Tako je, Jasmina, za tačno 7 dana u sledeću nedelju 19. marta pozivamo se na vrlo zanimljiv koncert, ako ste ljubitelji klavira pa filmske muzike. Gospođica Dalida Grmuša vas poziva da budete njeni gosti na uvek nesvakidašnjim koncertima, zato što ova mlada autorka voli da improvizuje i na licu mesta i stvori da taj koncert ima jednu posebnu draž i uspomenu svima vama koji se vraćate, onda kažu mnogi na njene koncerte. Dalida je sa nama ove nedelje. Lida, hvala vam što ste izdvojili vreme za gledalce Studija B. Ipak se isplati biti umetnik u našoj zemlji. Hvala vam na ovoj divnoj najavi. Da kažem, sad isplati, to je zanimljivo sad što se tiče umetnosti i umetnika. Za nas je najbitnije da su ljudi našim delima, govorim o globalu umetnosti, slikari i pisci i sve, da su ljudi zadovoljni, da mi taknemo njihovu dušu. To je za nas isplativo. E sad, koliko je to isplativo finansijski, to znaju i ljudi. Ajde da kažemo da ste vi neko ko je posebno talentovan, iako niste završili komponovanje, vi se time uveliko bavite i kad da kažemo da vaši koncerti izgledaju tako što nikad ne znamo šta nas čeka, na istom, iako nam date možda program onoga što ćete da predstavite, tačnije da osvirate, šta nam predstavljate sledeće nedelje? Naravno, bit će improvizacije na koncertu na licu mesta, ali imaću i divne gošće da ih predstavim. Ana Stefanović, pijaniskinja, Kristina Nikitović, violončeliskinja i Aleksandra Latinović, violiniskinja, talentovani muzičari i muzikalni, i čast mi je što se uvek pozovu da mi gostuju na koncertima. Biće premijerno izvođene tri kompozicije, jedna za klavir četvororučno, jedna za violončelo i klavir, i druga za klavir i violinu. I na kraju, sad neobično, to smo već izvodili, za klavir četvororučno, violinu i violončelo, svi zajedno sviramo i mislim da će da bude jako lepo. Ja se radujem svakom koncertu i jedva čekam svaki koncert, evo, verujem i one da jedva čekaju. Bitno mi je da one vole muziku koju ja pišem, jer mislim da nema poente sad da mi neko svira, čisto da bi mi učinio uslugu, drago mi je što ne uživaju u tome. Pozivamo, dakle, Beograđane da dođu u nedelju od 19 časova. Da, u Galeriji Progres, ulaz je slobodan, dobrodošli, od srca vas pozivamo. I očekujemo vas u što većem broju, dakle, sledeće nedelje na koncertu ove mlade, vrlo talentovane umetnice Dalide.